S prethodnim komšijama apsolutno nismo imali nikakvih problema. Onog trenutka kada su se nove komšije uselile, posle nekoliko dana su prvi put došli na naša vrata da se požale na buku koja dolazi iz našeg stana. Mi smo im tada objasnili da imamo dete u autističnom spektru i da se on povremeno igra tako što trči i skače, jel ima svoj način igranja. Dali smo im svoje brojeve telefona i rekli im da slobodno pozovu kad god im zasmeta. Mi volimo duže da spavamo. Može li to malo tiše? Mi radimo od kuće, utišajte se. Imam užasnu glavobolju. Možete li da budete tiši? Neke su od poruka koje su komšije od tada konstantno slali, objašnjavaju Tanja i Branislav. Maksimalno su poštovali kućni red, te su, kako kažu, i po najvećoj vrućini, kao i posle 22 časa, bili napolju, da bi susedi u stanu ispod njih imali traženi mir. A onda im je pre dve večeri pokucala i policija na vrata. Sin je bio tu, u tom momentu ispustio flašu, zato što je nespretno uhvatio, ispala, i onda sam im pokazao, ovo su momenti gde ne možemo biti 24 sata uz njega. Ono što je stvorilo malo veći stres jeste ćerka koja je tipičnog razvoja, koja je pitala da li je moj bata uradio nešto loše, pa je zbog toga došla policija. Dok je naša ekipa boravila u stanu porodice Stojanović, komšije su neprekidno lupale, smatrajući da im se opet remeti mir. Koliko puta su se žalili? Pa jedno 6-7 puta. Sigurno toliko, ako ne i više. Ja sam ga, dođem da zaplačem, gledao sam ga u vreme kad je bila izolacija. On je teško izdržavao izolaciju, pa tu na ljulja voli da se ljulja i tako, mislim. Šta da vam kažem? Ono što je važno razumeti jeste da to dete to ne radi namerno. Autistična deca ne mogu da kontrolišu svoje ponašanje. Ona nisu bezobrazna, ona to ne rade da bi iritirale komšije. Ne postoji stvar koju roditelj može da uradi brzo, a da dete stalno ćuti. Znači, ne postoji način. Oni žive u svom svetu, imaju svoje krike, njima prija rutina. Tanja i Branislav naglašavaju da većina komšija razume njihov konstantan stres, ali da im netolerancija pojedinih samo umnožava brige. Psihološkinja Tišma zaključuje da jedino rešenje koje se nameće je da se komšije upoznaju sa kakvim poteškoćama se roditelji autističnog deteta svakodnevno susreću, kako bi bili saosećajniji.